U drugoj epizodi Vesti malih igrača gledat ćete. U Teniskoj akademiji Tipsarević razgovaramo sa jednim od najboljih srpskih juniora Markom Miladinovićem i sa njegovim trenerom Mikijem Jankovićem. Pregled nedelje, domaći turnir. Partizan na turniru do 12 godina najbolji su bili Milica Popovski i Luka Ilić. Drugo mesto su osvojili Ana Savković. Pobednica Tošinog memorijala Anja Stanković i menadžer Teniske akademije Živković Marijan Cvetković bili su gosti emisije Time Out TV Kopernikus. U rubrici Nekad i sad gledat ćete Taru Mihaljević. U TK Haron razgovaramo sa teniserkama ovog beogradskog kluba Anjom Petković i Ivom Rafailović. Protiv koga se baš igrala u četvrtfinalu? Podsjećamo vas da je do početka 11. teniskih nada preostalo dve nedelje, sasvim dovoljno vremena da prijavite svoje dete za ovaj renomirani turnir. Tokom Dečijeg sajma smo Dejana Kojića, glavnog koordinatora za program Tenis 10S u Teniskom savezu Beograda, upitali koje su najnovije aktivnosti i planovi TSB-a u promociji Dečijeg tenisa. Sa članicama TK Topako, Helenom i Teodorom Vlajić i Ivom Lukić pričamo o tome zašto vole tenis i šta im se najviše dopada u klubu. Pregled nedelje, međunarodni turnir. Pobedili su Mija Ristić i Lazar Virijević. To je prvi put da srpski teniseri od 2014. triumfuju. Dublu su pobedili... Šta uraditi kada dete treba da razgovara sa mentalnim trenerom, a ono se zapita šta nije u redu sa mnom? O tome pričamo sa teniskim mentalnim trenerom Ljubicom Jovanović. Roditelji prilaze deci kao da je to neki problem, kao da deca imaju neki problem. U Novom Sadu smo o aktuelnostima u klubovima razgovarali sa trenerima od TK Sajmište, Tomom Vasinim i Milanom Vrbaškim, kao i sa trenerom u TK Viner, Novi Sad, Dušanom Milojkovićem. Sa trenerom i članom uprave TK Dinamo Nebojšom Popovskim pričamo o aktuelnostima u ovom pančevačkom klubu. Takmičari TK Fair Play demonstrirat će izvođenje kondicionih vežbi tokom treninga ovog kluba u sportskom centru Olimp u Beogradu. Da, sad sam bio u Turskoj, doduše izgubio sam drugo kolo od Mate Delića u tri seta, a pre jedno, mislim, mesec dana sam kao lucky loser, ispao u kvalifikacijama, ali sam upao kao lucky loser, igrao finale Superovog Futuresa i zadovoljan sam šta sam postigao ove godine, igrao sam u Australiji polufinale, finale Futuresa, sad idem sledeće nedelje na ATP, 250 u Ženevi, dobio sam wild kartu za kvale i posle toga ide Roland Garros i vidjet ćemo kako će to da prođe. Odlično sam se uklopio, odlični su uslovi ovde u akademiji, igram s Jankom, igrao sam već, ne znam, ja mislim, 6-7 puta, dosta uzimam, dosta sve što mi on kaže prihvatam i to mi daje neku dodatnu motivaciju da im kako on radi, kako trenira, da jer on je prošao te važne trenutke gde sam ja sada i baš mi je drago što sam ovde, preći će na Olimp, to je tamo, ja živim na 2 minuta od kuće, od Olimpa, tu mi je kuća i zadovoljan sam kako sve stvari stoje. Da, srećno, onda nam hvala. A Marko je naravno jako talentovan igrač i perspektivan i jako voli da trenira, što je mnogo važno za mladog igrača. Mislim da ima potencijal da bude na samom vrhu ATP liste i da ima jako uspešnu tenisku karijeru. Ja sam, razgovarajući s njim već nekoliko puta, stekao utisak da je malo i perfekcionista. On tačno zna šta hoće i kad ovako daje izjave i to. Jeste, voli da sve bude savršeno, da bez greške, što je jako dobro, naravno, za tenis i to je još jedna njegova vrlina. U TK Partizan na turniru do 12 godina najbolji su bili Milica Popovski i Luka Ilić. Drugo mesto su osvojili Ana Savković i Sergej Živković. Na Open Novog Sada do 16 godina u TK Sajmište su triumfovali Marko Jovanović i Nanđa Nonković. Drugi su bili Nikola Mitrović i Lena Reljić. Pobednici
Opo Niša, do 12 godina u TK Kosticu Milica Martinović i Aleksandar Žikić. Drugo mesto su osvojili Milica Stošović i Ognjen Milenović. U TK Dinamo do 10 godina triumfovali su Dušica Popovski i Vanja Nikolić. Drugo mesto su osvojili Tamara Ljuba i Novak Milošević. Na Opo Novog Sada najuspešniji su bili Topakovci Janko Perišić i Mateja Jotić. Dok su u Kruševcu najbolje bili Ljubica Urošević i Pavle Stojitković iz TK Šumice. A ti si nedavno imao uspeha na jednom memorijalnom turniru ovde u Nišu, na terenima u parku Čair. Osvojila si praktično u svom uzrastu taj turnir. Kako je to sve prošlo? Pa super, igrala sam dosta mečeva, bili su teški, ali ipak sam došla do pobede i osvojila te. Anja Stanković je malo iskromna i nije napomenula da je ona posle duži niz godina prva Nišlika koja je osvojila Tošin memorial. Što znači da takmičenje nije uopšte prosto, da ima konkurencije. Izuzetno jako takmičenje, a neko tenisirka koja je osvajala ovaj turnir je i Olga Danilović koja... Svi znamo, zaista beleži dobre rezultate. Koliko ti imaš godina u stvari i koliko dugo treniraš tenis? Pa ja tenis treniram od svoje pete godine. Osam godina aktivno treniram tenis. Osam godina. Zašto si odabrao ovaj sport? Pa zato što volim i želim. Znamo da je jako težak, igra se tamo na suncu, stalno se trenira, nemaš uvijek puno vremena, ne znam, za drugarice, za neko druženje, za neku zabavu, za neke igrice, nešto kako tvoje vršnjakinje rade. Ti si se posvetila tenisu. Da. I pretpostavljam da planiraš da si u budućnosti aktivno baviš ovim sportom. I što kaže Marijan, daj Bože da jednog dana iza tebe slušamo kao za Olgu Danilović, pa i da nadmašiš taj uspeh, što da ne. Pa otkri nam sada kako izgleda, eto, jedan tvoj dan kada moraš da se priprema za neke turnire. Pa zavisi, kada idem ujutro u školu, onda imam popodne teniske treninge. Kada idem popodne u školu, onda imam ujutro. Dobro, prilagođavaš se, ali treninzi su tu svakog dana. Da. Imaš i neki odmor, ne znam, letnji raspust, postoji li to kod tebe? Ne. Nema odmora i raspusta. Puno sreće vašim takmičarima i da se vidimo sa nekim novim medaljama već u toku leta. Zašto da ne? Hvala na ovom gostovanju. Hvala, pozivam. Hvala i tebi, Anja, i ako mogu nešto da te zamolim, ako mi dopustiš, jednog dana kad osvojiš Roland Garros, nemoj da me zaboraviš za jedan ekskluzivni intervju, važi? Igrala mi je najbolje bilo sad u Zagrebu u četvrtfinale. To je, protiv koga si baš igrala u četvrtfinale? Protiv Jaroslav, Bartoševića. To je Belorusija čini? Ne, Rusija. Aha, Rusija, dobro. A Ivo, ti si se više na domaćim turnirima do sada igrala? Pa da. I koji su bili najbolji rezultati ovog proleća? Pa najbolje mi je bilo na Novaku, druga kategorija. Tu sam finale odigrala. Dosta sam bolje mogla, ali dobro je bilo. Dobro, nije to loše. Da. A još nešto? Pa skoro sam imala sad na top 10 u polufinale. I eto. A dobro, sad će biti.
Danas putujete u Maribor, je li tako? Jeste. Ste spremne? Jesmo. Kasnije, ili imate neke planove ili još ne znate? Pa ja razmišljam, imam neki turnir sad za leto u Italiji. Mm-hmm. To će verovatno da odigram. I posle ono UMAG, Amerika. Aha, znači, tako. Ti, Anja, ja, znaš? Ja, barem mislim. Za maj bar. U Suboticu. I onda negde. E, dobro. Možda i Peču i to. Državno prvenstvo u junu, tako? Ne znam. Valjda je tad. Nisi gledala kalendar? O, ne. Morat ćeš usjeti. Mislim da imam informaciju da će to krenuti sada od kraja maja, početkom juna, da će biti 10, 12 i 14 sigurno. Aha, znači 14. Da, i dečaci i ovaj, devojčice, gde je u planu da se možda čak i više dece poziva, ne ovaj prvih 8, nego možda čak i prvih 12. Da, ja sam dogovorio za 9. 10. jun na tržnom centru stadion, ali na fudbalskom terenu ćemo napraviti. To je ekskluzivno. Tako, ekskluzivno mogu da najavim. Biće nekih 8 mini mreža gore, plan je da napravim kao 4 kornera nekad. E tu je potrebna velika podrška klubova, da svi dođu, da svi uzmu učešće u što većem broju, jer je to prilika da se predstave bukvalno i da bukvalno celom Beogradu predstave svoj program, svoje klubove i svoj način rada. Šta vam se najviše dopada u čitavom klubu Topako? Meni se dopada što imamo kafić, što su počeli i preključe da nas ocenjuju. Aha. Po trudu, timskom sam radu. Ja da drže. Aha. Da, timskom radu. Sad da smo došli, nismo to pisali plus minus. I po ponašanju. Znači posebna ocena za svaki od tih stav. Da. I šta si dobila? Ja sam petice. Helena, šta si ti dobila? Ja sam dobila dve petice i jednu. Dobro, inače dobija petice. Aha, sad možda ali je to malo da te da motiviš. Da, da se lepo družite i da imate i te porodične tu dublove, što je super. Mnogo se često družimo ovde u klubu. Uh-huh. Znači, družite se i van treninga, onako? Da, ima puno dece i baš se lepo družimo. Dole ima jedna ovako trava, polje, i tu se uvek igramo s loptom, ima i loptom. Aha, je, super. Odlično se krećeš. Jel voliš ove individualne treninge? Da. Šta radite sve na tim treningima? Šta sve vežbate? Servis, forehand, backhand, uh-huh, i dobro. Ajde, nema veze, dosta i to. Ko ti je omiljeni teniser ili teniser? Pa ne znam. Ne znam. Nijedan od naših, recimo. Ne gledaš puno tenisa? Ne. A voljela bi da postaneš tenisar? Da. Super. Koliko imaš godine? 7,5. Sad ću 8. E, svaka čast. Bravo. Znači, hvala. Prokuplju na turniru do 12 godina pobedili su Mija Ristić i Lazar Virijević. To je prvi put da srpski teniseri od 2014. triumfuju. U dublu su pobedili Daniel Krstevski i Mika Petković. U Tirani je Petar Teodorović osvojio duplu krunu. U finalu je pobedio Crnogorca Mila Gazivodu, dok su u dublu pobedili Dina Karahođu i Jona Stracius. Anđela Petrović je osvojila treće mesto na turniru Grave Open do 16 godina u Mariboru. Luka Jovanović je na turniru u Češkom Rakovniku osvojio treće mesto u singlu, a i u dublu zajedno sa Brankom Đurićem. Prvaci Bosne i Hercegovine su Anastasija Ignjatić i Marko Maksimović. Drugo mesto su osvojili Fatih Šišić i Asija Salkanović. Bila manja, jesam, čak sam i par turnira, tako da imam tog iskustva. Znam sa čime se suočavaju igrači pred turnir, pred meč. I tako mogu i da radim, da im pomognem. Baš kao dete ste imali to iskustvo. Jeste, kao dete. Nekad roditelji požele da dovedu dete kod mene, na primer, a naiđemo na otpor kod deteta. Baš zbog toga što
im prilaze, roditelji prilaze deci kao da je to neki problem, kao da deca imaju neki problem. Mm-hmm. Evo, ja ću sad apelujem na sve roditelje da malo promene pristup detetu. I zašto dovodite decu samo zbog problema? Jer vi želite, ok, s jedne strane rešavamo problem, ali s druge strane mi ulažemo napor da pomognemo tom detetu da ono napreduje, da razvije svoju karijeru, da bude prvak, da osvaja svet, ajde tako da kažem. Znači, pristup jeste taj da, hajde, idemo da imaš i svog mentalnog trenera, jer sastavni deo, da bi oni mogli da svoju tehniku, taktiku, fizičku spremu pokažu na terenu, oni moraju da budu jaki u glavi. Sve, sav udarac prvo ide, potiče iz glave. I onda, pošto je sastavni deo tenisa mentalni deo, onda je sasvim normalno da se ide na mentalne pripreme. Znači, radimo i mentalnu pripremu i analizu, i prosto analizu meča. I prosto pristup treba da bude taj, hajde da pokrijemo i taj segment, da ti budeš samo uvereniji, sigurniji, da poboljšamo tvoj stav, da prosto na terenu razbiješ. On je pokazao jedan napredak u odnosu na prošlu godinu. Naravno, nije imao sreće u finalu i zapravo... Je jedna dlaka zapravo. Da, falilo je jako malo. Ona je odlična. Zapravo, ono što je naša osnovna ideja ovde u klubu svih trenera, da se formira jedna fina grupica dečaka i devojčica koji će se zajedno više trenirati, više provoditi vremena između sebe, da se treneri povezuju i da zapravo uočavamo sve ono što je potrebno da se uradi. Tenisarska škola je ove godine krenula kako treba. Imamo otprilike 40-50 polaznika novih. Izdvojili smo 15 klinaca iz školice tenisa koji su završili prošle godine i ovog proleća smo ih uključili da idu i na turnire crveni anđasti i za nivo. Počeli su znači da se takmiče. Tako je, uh-huh. Tako je. To je neko novo iskustvo za njih. Klub je osnovan decembra 2006. godine. Krenuli su dosta ambiciozno, imali su i ženskih ekipa, pionirskih, juniorskih. Veći naglasak je bio dat na ženskom tenisu. Sada se to polako menja situacija, ima i dečaka i devojčica. Krećemo polako, evo sad će biti treća godina kako smo Ivan Sudlić i ja u ovom klubu. Radimo po programu Evolve 9, 10S program koji je kod nas zaživeo, zahvaljujući Teniskom savezu Srbije, Majku Barelu. Zimi imamo odlične uslove, nažalost, hala je jako dobra, nažalost ima samo jedan teren. Koliko je interesovanje za ove uslove, tako da je hala puna preko zime. Leti nam dobro dođe u slučaju da padne kiša, uđemo unutra, tako da trenažni rad objektivno ne trpi. Većina dece ovde je 6 godina. Predškolski nisu mogli svi ni da dođu zbog obaveza roditelja, mnogo više dece inače ima. Planiramo od iduće godine da krenu polako, mi sad još ovde igramo znači, sa njima. Sad mogu da se takmiče i drugi, ali onda kreću Vinerovci. Onda kreću Vinerovci pa ćemo da vidimo šta će da bude. Vidimo ovde da ima dosta noviteta kao i kad smo snimali tokom pecinog memorijala. Imamo plan da i u realizaciji smo uniformišemo svoju našu decu sa grbom i znakom našeg kluba kroz trenerke, majice i kačkete. To je sad dobio polako epilog. I pravimo tenisku školu, ona je prilično obimna, tako da... Zadovoljni ste odzivom, ono pančevaca. Prezadovoljni smo za sada, sve ide po planu. Odlično. I sad, poslednje pitanje, znam da imate i decu koja se takmiče i u starijem uzrastu i tako. Koje su sve to godišta koje su obuhvaćene i recimo u ovoj nedelji, gde sve deca iz Pančeva učestvuju, na kojem sve turniru? Jako lepo pitanje. Možemo da se pohvalimo decom uzrasta od 10 do 18 godina. Evo, Emilija Kojić nam je u Skoplju trenutno se vratila, četvrt finale tamo igrala. Mladen je... To je ITF. ITF, jeste. Mladen je sa nekom muškom ekipom u Doboju. Evo, ovdje imamo... To je Futures, koliko je. Futures, jeste. Imamo ovde desetku. 12. tu trenutno u Beogradu igra par, prve kategorije igra par naših igrača. Imamo igrači do 14 godina koji trenutno sada nisu na turniru, ali postoje. Tako da u klubu postoje igrači koji igraju od 10 pa do seniorskih. Da.